Gospodo novinari, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za štampu opozicionih poslanika i opozicionih poslaničkih grupa. Ja bih se prvo osvrnula na sednicu koja je upravo sada u toku, a koju smo imali priliku da gledamo preko internog televizijskog prenosa, gde je šef misije gospodin Sem Fabrici predstavljao izveštaj Evropske komisije. Ono što pada u oči u samoj diskusiji članova Odbora za evropske integracije, gde je stvar i predstavljena, jeste držanje poslanika Srpske napredne stranke, odnosno poslanika vlasti, a naročito Srpske napredne stranke, gde vidimo dve stvari. Prva jeste da ne samo poslanici, ne samo gospođi Brnabić, ne samo Aleksandru Vučiću i ministrima, nego i poslanicima Srpske napredne stranke više smeta razgovor o problemu koji je Evropska komisija markirala na temelju onog što opozicija priča već evo pune tri godine. Znači, više smeta razgovor o problemu nego problem sam. I ja tu, zaista mi tu ne vidimo nikakve autentičnosti, nikakve iskrene želje da se bilo šta od ovog popravi, iako je Maja donela paket mera, bolje rečeno doneo ga je Vučića, Maja je samo trbuhozborac, što je uvek i bila. I tu vidimo da i gospodin Šormaz i ostali svu krivicu negde tovare na opozicione poslanike, a ništa, apsolutno ništa na sebe i svoj način ponašanja i način ponašanja, barem što se parlamenta tiče, gospođe Gojković i ljudi koji rukovode parlamentom.